strunjače poklonio stolicu. Dolaziš do borilišta ovako. Sudija te proziva da uđeš unutra. Ti se pokloniš. Uđeš na borilište. Staneš tamo na liniju. Pokloniš se i korak napred. Znači spreman si za borbu. Jeste razumeli? Jes. Mnogi od njih ne znaju da to treba da uradi, ali to ne znači da vi ne treba to da radite. Jer jasno? Znači, tek kad napraviš korak napred, to znači da si spreman za borbu. Pre toga se pokloniš. Još jednom pokazujem. Znači, tamo su negde strunjače, ti se pokloniš tamo kad staješ na strunjaču. Pa dolaziš do borilačkog prostora. Pokloniš se na borilačkom prostoru. Ulaziš unutra, to je kad te sudija pozove. Linija stoji tamo, staneš na liniju i korak napred znači da si spreman za borbu. Jasno? Da! Ali kako se prezivaš? Aleksa Gogić i Mihajlo Rakić. Sudija Branko Rašović. Znači me! Juko! Kad bi ovako bilo na takmičenju. Juko! Čuti bre ti bre. Tako je bre, izbaci ga iz takmičenja. Izbaci ga sa takmičenja. Izbaci ga. Ja bez. Bolje mu pokaži za vreme treninga šta treba da radi. Juko! Aleksa ima 2 juka. Pomeri se, ovo. Pomeri se. Čuti bre ti bre. Koliko ne znate i koliko ne znate. Osajkovi! 1, 2, 3, 4, stoketa. Osajkovi, stoketa. Ote! Pa konkretno gde si nogi? Pusti nogi jer sam rekao stoketa, a ti umjesto da nastaviš da držiš zakon ti ga pustiš. Znači me! Kad bi ovako bilo na takmičenju. Malo je prošlo ti. Malo je prošlo ti. Krenuo je da kaže glupaci. Krenuo je da kaže glupaci. Juko! Juka! Ba ne, koliko juka je i pon? Nema juko. Ajde! Čime? Arzo! Čuti bre! Jači je vas zadnji 20.